Ana Marija Kalupa sa nama drugi put. Malo pre smo pričale, pošto je Slovakinja. Prošli put sam te pitala kako se kaže Lešnik. Ljeskovac. Ljeskovac. Ljeskovec. Ljeskovec. To je to, da. Tako, dobro. Evo za Slovake koji su me grdili, Ljeskovec. Tako, da znate da zna ona, nego imala je tremu, je li tako? Da, da. I vadit ćemo se tako, Ana Marija. Šta nam danas praviš? Danas pravim beskvasni hleb, koji se vrlo jednostavno pravi i bukvalno je gotov za 20 minuta. Dobro. I potrebno nam je 300 grama ražnog brašna. Onda imamo 250 grama speltinog brašna. Ovo je zanimljivo zašto smo se odlučili da baš pravi ovaj. Zato što sve više ljudi traži hleb bez kvasca. Kao neku bolju varijantu. I uglavnom to onda jure po pekarama, koliko znam, i onda negde ima, negde nema. Većini pekara još nema, pa im je daleko da idu. Evo načina kako možemo stvarno sami da napravimo. Nije ništa teško. Da, nije ništa teško, samo treba znati kombinovati brašna. Da. I uglavnom ja volim ovo speltino brašno zato što se ponaša kao belo. I onda, eto, može, mislim, da se koristi za kiflice isto. Zato što ne mogu baš svaka brašna, onda ispadne onako mekan hleb. Eto, ljudi ne vole svi. I ništa onda znači ide... Znači, speltino je dobra zamena za belo. To smo već nekoliko puta čuli u posljednje vrijeme i eto, to je dobro znati. To je to. I onda od suvih sastojaka još imamo, stavljamo jednu kašiku soli i pola kašike sode bikarbone. To je to. I onda stavimo... Oko 10 kašika ulja, mada ja stavljam manje. Manje? Ja stavljam nekad i dve, ali... Samo dve? Od 10 po receptu ti smanjiš na dve? Da. I bude ti skroz okej, jel? Meni je okej, da. Da. Inače imaš sve zdrave recepte, mislim sve, ali većina, da, uglavnom. Na svom Instagram profilu recepti na tufnice. Da. I onda dobijete tufnice, ali integralnu lenju pitu sa višnjama. Pa pasulju kotliću na vegetarijanski način. Pa, bakin kolač, koji može isto da bude integralni, eto, vidite. Da. Da, ima baš, vidim da baš voliš bakin kolač, lepih recepata. Salata od prosa sa povrćem. Proso je jedna jako dobra namirnica. Da, obožavam. Da, i ja. U posljednje vrijeme čini mi se da koristim više nego jednu drugu. Kinoa mi je bila, ali mislim da proso čak više. Da, ima nekako izraženi ukus. I ide u sve, bukvalno u sve. Da, i ide još kisela voda. Oko 200 ml, ali to sve nekako odokativno da vam testo ispadne ne previše lepljivo, ali ne previše ni tvrdo. Evo, vidjet ćete, mislim. Ali baš kisela da bude, jel ne obično? Da, i najbolje je da bude što kiselije. Onda lepo naraste hleb. Ti si iz Kovačice, inače. Da, ja sam iz Kovačice, da. Je li neko u tvojoj porodici slikar? Pa, moja mama ima talenat. Ima talenat? Da, samo... Nije imala vremena. I počela je baš, mislim, sad preno 3 godine je počela da slika jednu jako lepu sliku i to sa 3D tehnikom. Mislim, zanimljivo baš, samo eto nikako da je završi, ali ima ruku za to. Eto vidiš, to je baš čudno, meni uvijek veoma zanimljivo koliko u jednom mestu ima nadarenih i talentovanih slikara. Pa da, pa ima i mladih dosta. Ima i mladih, jel? Da, i sad baš mlađe generacije tu još niži razredi. Nije valjda. Da, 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 i sad... Ranije nije bilo toliko, a sad sam primetila da... Ali organizuju se razne radionice u našoj galeriji i onda deca mogu lepo da uče i... To je baš divno. Naših slikara, da. Da. Odlično. Ja sam antitalenat za slikanje. I ja sam. Ne znam baš previše o tome, ali... I u suštini, evo, ovo je neka najbolja tekstura za hleb. Znači, treba da bude malo tako tvrđe. Da. Mislim, ako može i još više da bude tvrđe, samo onda će biti onako suvo. Ali ja volim i tako, kako ko voli. Dobro. E, sad oblik po želji. Da, ja pravim uvek ovako. Okrugle male. Ali možete. Da. Mislim, možete i kao mafine da ste napravili. Tako je. I onda, kada ovako napravite, onda zapečete oko 1-20 minuta. Na koliko stepeni?
Dobro je kad se rerna ugreje na 220 i onda da se smanji na 180 i onda ispadne hleb, onako se polako on peče. Znači prvo ugrejemo na 220, stavimo da se peče hleb, ali kad stavimo spustimo na 180. I 20 minuta. Jedno 20 minuta. Dobro. I onda izvadimo i onda ako želite da malo ukrasite, ja volim tako da pravim, pošto sam ja prolećno dete, onda volim da pravim cvetiće svugde i na hleb. Čak i kad je zima. Da, iako je zima. I onda ja od suvog, a iskreno da dobar ukus. Jeste, kad malo uhvatiš i toga, jest. Da, orašasti plodovi i onda pravimo ovako cvetiće od oraha. Znači malo badema, oraha, lešnika. Da, šta god, mislim. Urmi. Bilo šta. Lešnik da super ukus. Lešnik i orah pogotovo. Jel? Da, kad se zapeče onako sa hlebom i onda... Ali ga ne stavljaš skroz na početak kada pečeš, nego tek nakon 20 minuta? Najbolje je da se stavi kasnije, zato što hoće da izgori. I onda bude u odnosu na hleb? Pa pocrni i onda nije ukusno. Nije to to. Da. Evo, mislim, vi se igrajte kako želite. Da. U suštini ovako. Biće zanimljivo deca. Jer onda se vraća da se još dopeče? Da, onda se vraća još, pa još jedno 20 minuta. Još 20. Pa da. Znači, ukupno 40 minuta na 180 stepeni. I to na kraju. I onda ispadne ovako. Evo. A ja sam napravila još jednu verziju. Dobro. Da ljudi vide da može to, pošto neko kaže da je to jako fancy, ova integralna brašna, može i sa belim brašnom. I onda i sve je isto, samo je ovde i belo brašno. I belo. Znači ovo je samo integralno, a ovo je i belo. I belo. Isto, sve ovako, samo sam još dodala belo, oko 200 grama, tako. Ali onda si povećala malo i mineralnu vodu i to sve. Da, mineralnu vodu samo. Da, da. Ovo isto. Čekaj. To ćemo da napravimo prvo namaz ili... A pravi se namaz? Da, da, da. A ja sam mislila da je nešto gotovo. Ne vidim ti, Ana, daljinu moja. Ana Marija. Ja sam skinula naočare. Jel? E, pravi namaz. A meni kaži kako da sečem hleb, kako ti voliš da ga sečeš? Pa ja ga sečem ovako. Tako. Po dužini. Dobro. Znači ne kao tortu, nego tako po dužini celi. Da. Okej. U, lepo miriše. Kao kolač. Dekoracija. U sve stvari navike. Recimo, moj mlađi sin od malena jede integralni i njemu beli skroz bez veze. A stari koji je navikao na beli, normalno više voli beli. Tako da baš je stvar navike. Pa jest, to je tačno stvarno. A svakako je ovo zdravija varijanta, tako da... Da, i hranljivije. Da. Jako, mislim. Neuporedivo. Mada vruće lebac 3 ujutru kad se vraćaš iz provoda, nekad bilo. Sreća, ne izlazim sa. Sad i ko može, ne može. Da. Evo, ovako ispadne. Ušto lepo izgleda. Nije mlazgav, onako. Ako je ređe testo, onda bude mekan baš. Da. Kao pravi kolač, u stvari, da. Pa da. Nešto mi se sviđa. Što ne smrducka. Sad ću objasniti šta mislim po tim. Kada odem u te neke pekare gde prave beskvasni hleb, iz ne znam kog razloga, taj beskvasni uvijek ima neki drugačiji miris u odnosu na normalan hleb. Ne znam do čega je. A ovaj nema to. Pa do brašna. Ne znam do čega. Ali ovaj baš miriše na kolač. Nema taj neki smrduckavo nešto. Dobro. Mada ima neki miris. Ne, ali lep. Ali da, zavisi od brašna. Ali ovaj lep miris. Da. Sve zavisi koje brašno se stavi. Daj, namaz možem. Da, namaz. A bi fino čajić pripremili, kafiće, taman da dobijete uspomam. Sad će, sad će. Za namaz isto, vrlo jednostavno. Ovde imamo urme. Mogu urme, mogu šljive suve, mogu... Dobro. Bože, kako se zove? Kaj si je? Ne. Šta imaš? Smokve? Smok. Mi kažemo fige. Kako, kako? Fige. Fige? Fige, da. Fige? Fige. Evo ti figa. To je to, evo. I onda to odstoji preko noći. Dobro. To stavimo u vodu, ostavimo. I onda to ide sve u blender. Kad se malo natopi vodom. Da, koliko čega stavite nije uopšte bitno, ili da li stavljate samo brusnice i urme ili... To je već, mislim... Ko šta hoće. Stvar ukusa, da. I imamo pečeni lešnik i pečeni badem. Dobro. To isto ide tako oko 6
Badema i 6 lešnika. Ne treba previše. Imate. E sada, naravno, ovo je jedan od namaza. Možete ovaj slatki, možete vi da stavite preko što hod hoćete. Može da, domaći humus ili namaz od pasulja, šta god. Ja htio bih reći paštetu, a namaz ravije varijanta humus. Nikako paštetu. Pašteta od... Šteta na ovaj hleb paštetu. Da, šteta. Ali doma domaća neka kad napravimo. Dobro, domaća može. Za mene to humus. Humus. Ili pileća. Ne, slažem se, humus je veoma zdrav isto. Evo, lebac besplatni pre nego što dođe namaz, a sad stiže i sa namazom. Ne mora previše sitno, ali ko kako voli, ponavljam. Dobro miriši baš. Jel? Kašiku samo. I lepo izgleda. Da. Za neki kolač, onako krem da si napravila. Možeš meni malo tu, a ti ostatak stavi tamo. Uff. Jel je kao čokoladni u stvari? Da, eto. Ja to sam mislila. Za decu, onako da. Ja ponela kašicima da ne trebaju to onako. Evo, sada ćemo staviti ovdje jedan i drugi, jedan otvorenje, drugi ima malo brašna. I ovaj lepi namaz, slatki, šta kažete, ko je probao? Pa Nale, mogu da ti kažem da mi ovakvu suprugu da pronađem, da mi ove stvari sprema, sve bi ruže procvetalo. Jel tako? Znači, mimo televizije. Znam, dobro, Neđo, koliko ti voliš u zdravu varijantu. Inače, Neđo non-stop donosi neke zdrave varijante ovdje, dok mi ne snimamo, evo vidi ovo, probaj ono, sve zdravo zdravijeg. Znači, kad ti kaže da je dobro... Znači, sve bi ruže cvetale, nemam reći. Neka čuju momci. Vidi, neka čuju, daj. Zato što ovo ti je najbolja pohvala. Jer znam koliko je on po tome kritičan. Da. E, svaka čast. Evo ga, Ana Marija i recepti na tufnice. Da. Tako, a ja imam jedan poklon za vas. Šta, imaš još? Ja pravim, volim da pravim sapune. Da. Pa sam napravila, jeste da je već prošao Božić, ali... Jo, što je lepo i slatko. Ja sam još u tom duhu. Ne, pa dobro, to je nedavno. Za kolegnice isto sam napravila neke sapunčiće i za jaču polovinu studija Dedina domaća. Pa pazi ruke kako su digli odjednom. Nema smisla. Pazi sve kako ovo slatki, mirišljavi sapunčići, predivno. Kako ova će sad. Da. Zaslužili su. Pazi, do sada je ovaj domaći hleb, on beskosno ništa čuti. Kako si podigla Dedinu domaću. Prošli put su komentarisali kao neku domaću slaninu, nešto iz Kovačice. A to nisam imala, rekao, ajde. Ovo još bolje njima. Bravo.